Ljudi, ja sam X Miha i danas ćemo da igramo Clash Royale. Kao što vidite, 5. sam level. Imam dosta ovih kartica i to je to. Trebao bi da odigram 2 partije. Nadam se da ćemo obe pobediti. Imam 828 trofeja. U klanu sam Serbian Horde. Nemam pojma zašto sam tu. Ja uđem u klan bilo koji. Ako hoćete da uđem u vaš klan, napišite u komentarima. Pa, hajde da počnemo. Treba da mu uništite ovaj glavni kao zamak i osvojite 100 više trofeja. Jedan trofej vam je jedna ova kula. Napisat ćemo good luck. Mislim da je neki professional, ali ne znam. Ne vidim baš od ovoga. Tako, pomerit ću ovo tu. Mogu bi da stavim njih, i njih, i njega, i njega. I uvek tako postavim na početku te male, da unište ovo gigu. Sada kreće action. Tako. Idemo. Paf. Idemo iza njim. Hoću da dođem s njim tamo do... Ovo će biti malo teže. Dobro. Ništa od toga. Ajmo nekako da probamo da ga uništimo, samo da bude dobar facecam. To prvi put snimam facecam. I kvalitet će biti 480p, ne znam zašto, jer mi jebeno neće da stavi u HD sliku, tako da će biti 480p. Nije to mnogo loše, a znam da trebao bi 60 fps i ajde, teško mi je ovog da uništim, baš je jak. Dečko, mislim da ćemo ovo dobiti. Prvi zamak je osvojen. Tako. To. Jedan zamak je osvojen. Hoćemo da krenemo odmah na ovo ili ćemo krenuti na ovo? Ajmo, stavit ćemo ovako, stavit ćemo i njega. I sada ću skupljati ove male, pošto ću vam sad postaviti ove ovakve neke igrače. Ovakve likove. Nemoj, molim te da ga uničim. Jebijem li ti stream? Ajmo. Dobro. Neće ovo biti toliko teško, nije nešto lik. Profesionalizam neki, kao ja. Sad ću da mu razderem kubaju. Idemo. Kako mali rok. 1-0. Da vidimo sada, hoćemo ići na nekog drugog ili... Aj, probat ću još jednom to. Htio sam da otvorim chest, ali pošto sam snimao jedan klip i otvorio 2 chesta i ove sve free chestove. Tako da ovdje nećemo ništa otvarati. U stvari mogu da platim, ajde platit ću to, učinit ću vam toliko. Neću napadati prvi. Neka mu se troši ovaj kao zamak. Ovo je konj, opa. Idemo na drugu stranu. Miksa kreće da roka. Miksa je krenuo. Polako ali sigurno. Miksa je krenuo da roka. Polako ali sigurno. Dotakao me je. Skoro pa mi je nešto uradio. Miksa je krenuo da roka. Imam sada 6. Postavit ću gigant skeletona. Obožavam s njim da igram. To dođi do kraja. Tako te volite, tatica. Paf. Obožavam kad stavi ovog i ja stavim ove male.
Ajde probamo jedan roket, da imamo koliko ćemo skinuti. Ček malo facecam, tako, prava sam riba. Inače ovaj klip ide direkt na YouTube bez edita, pošto ja na kompjuter sam malo kažnjen do raspusta, tako da neću editovat klipove, ću samo snimati ovako ovo, lol i tako, neću snimati lol i tako to, nego samo ovako na telefonu nešto malo čisto da izbacim klip, da ostanem redovan, da me ne zaboravite i da se ne ansubate. Tako da krećemo. Samo se zaleti. To, Mičko, volite tatica. Tako, tako, tako. Ne! Mala pederčina jedna. Ko mu je rekao? Ko mu je dao dozvolu da me gađa? Ajde. Ajde. Ajmo. Još malo mi je ostalo. Hoću sve da mu uništim. Paf. To! Idemo! Koja pobjeda, ja ne vjerujem. 30 trofeja još. Laganica. Vidi imamo Crown Chest. 135 golda. 2 gema. 1 kartica od Archera. 4 kartice od Darova. 10 kartica Barbariansa. I 2 Bomb Tower kartice. I ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip. Nadam se da ste uživali. Ovo je prvi klip sa facecamom. I to bi bilo to. Pozdrav.